Reč ima Vjerica Radeta, izvolite. Hvala. Dame i gospodo narodni poslanici, juče je ministar Dačić obavestio javnost da će se 31. oktobra održati sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde će se razmatrati izveštaj Antonija Guteraša, generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, o, kako oni kažu, Kosovu. Ova sednica je zakazana na, zakazala Južna Afrika, koja predsedava u ovom mesecu i koja inače nije priznala lažnu državu Kosovo. Mi srpski radikali mislimo da je ovo poslednja prilika da predstavnici Srbije koji budu učestvovali na toj sednici insistiraju na rezoluciji 1244 i vraćanju rešavanja problema Kosova i Metohije u Ujedinjene nacije. Mi danas tamo imamo već skoro nadpolovičnu većinu članica, imamo pre svega Rusku federaciju i Kinu koji su nam iskreni prijatelji i to moramo da iskoristimo. Vidite i sami da ove velike zapadne sile koje su priznale, em su priznale lažnu državu Kosovo, em sada traže od Srbije da prestane sa lobiranjem za opoziv priznanja nekih država koje su očigledno spremne da to urade. I valjda više treba da nam bude jasno da to ne mogu da nam budu prijatelji, ekonomska saradnja sa pojedinačnim tim zemljama je nešto drugo, ali predstavljati ih kao prijatelje, kako ko ovde dođe, juče smo ovde imali predstavnika parlamenta Češke koji nam je lepo rekao da ga baš briga zato što je predsednik Zeman rekao da će tražiti i pokušati da i Češka povuče to priznanje. On je juče kao, kaže, veliki prijatelj želeo da bude iskren, da nam kaže da od toga nema ništa. I od takvih prijatelja, dragi prijatelji, drage kolege, nema ništa. Mi srpski radikali smo pre 15 dana izdali saopštenje gde smo pozvali sve lojalne građane Srbije da u nedelju glasaju na ovim takozvanim izborima, takozvane države Kosovo, za srpsku listu. Pozvali smo sve Srbe, ali i sve Gorance, Albance, lojalne Albance, Aškalije, Egipćane, Rome, sve građane koji su lojalni državi Srbiji, da svoju podršku, da izađu, da glasaju i da svoju podršku daju srpskoj listi. Mi na ovaj način nismo promenili svoj stav prema toj lažnoj državi. Srpska radikalna stranka se nije i neće registrovati prema tim šiptarskim propisima, niti ćemo učestvovati kao stranka na izborima, ali kao državotvorna stranka i odgovorna politička partija mislimo da je ovo vreme kada sve patriote treba da pozovu da se glasa za srpsku listu, jer se sada tamo, kad se već izlazi na izbore, onda sad se tamo pojavile neke liste na kojima su, ne znam, već opšte poznati i osvedočeni izdajnici poput Rade Trajkovića, ovog Rašića, Petkovića i sličnih, i biće veliki problem, mnogo veći nego što sada postoji, ako neko od njih bude član te takozvane Skupštine Kosovo. I mi smo da i dalje protiv oba briselska sporazuma, ali je više nego jasno da je srpska lista pod uticajem, direktnim uticajem Aleksandra Vučića i vlasti u Srbiji, i da je očigledno da će se posle tih izbora na takozvanom Kosovu, da će se nastaviti pregovori vezano za rešavanje problema na Kosovu i Metohiji. I mi srpski radikali mislimo da i Vučiću i vlastima koje će onim predstavnicima koji će učestvovati u tim pregovorima treba potpuno otvoriti prostor i treba im dati punu stabilnost koliko je to moguće, pre svega na Kosovu i Metohiji, da bi mogli da, nadamo se, u okviru Ustava Republike Srbije, u interesu države Srbije, da vode i eventualno završe te pregovore. Dakle, svako onaj ko je iskreni prijatelj Srbije neće dozvoliti da u toj, kakva god ta takozvana Kosovska skupština, da u njoj sedi Rada Trajković, Petković, Rašić i ostali, jer su oni
upravo stvoreni i izlaze na izbore da bi posle mogli Šiptari da manipulišu njima i da kažu – evo, neki Srbi su prihvatili nešto što nikako neće biti u interesu države Srbije. Dakle, još jedanput apelujemo na sve lojalne građane Republike Srbije da izađu u nedelju na izbore, da glasaju za Srpsku listu, a od vlasti zahtevamo da omoguće da svi ljudi koji mogu da glasaju na Kosovu i Metohiji, a žive u drugim delovima Srbije, da im se omoguće da u nedelju odu na svoja biračka mesta na Kosovu i Metohiji i da glasaju, ponavljamo, za Srpsku listu. Hvala. Hvala vama, gospođo Radeta. Reč ima dr. Marko Atlagić.